I veliki pozdrav ljudi, evo nas ponovno u ovom klipu, ja sam Roma HD. Danas ćemo da radimo prvu reakciju na mom kanalu koju je predložio moj prijatelj, moj drugar, koji nije napisao ovako znate, u komentarima, ali mi je rekao lično i rekao je kao da bi to mogao ja dobro to da uradim. Evo ga, najbolji golovi 2006. godine. A sad našao jedan klip, samo da vam nađem. Evo ga, top 10 golova u 2016. godine. Pa da mi to vidimo. Samo da to je neki balk, otkud ja to znam. Nisam ni vidio gol. To sad kreće. Na 10. mjestu je Diego De Rossi. Ovo je baš lep gol. Diego Perosi, Roma, vjerovatno je Italijan. Michael Araujo, lep. Ovo je sad stvarno baš lep gol. Ne znam ni odakle, koja je ovo liga, ni iz koje zemlje, ne znam tačno sad. Vjerovatno tamo neka Argentina, tamo negde u ovoj Americi. Stevan Jovetić, Milan, a znam ovaj go da peto. Stevan Jovetić, Crnogorac iz Crne Gore. Velik ponos Crne Gore. Evo sad igra u Interu i dobro, vidite sad lep go je dao. Baš ovo nekako kroz noge golman, zbog toga je dosta lep go što je kroz noge golmanu bilo. Ofori, isto ne znam za koja liga, ali kakav gol. Ovo je zaista jako lep gol, ne znam je opet koja je ekipa, ali svakako igrač je ekstra, vidite lep gol jako dao. Evo vidite još od Stativusa odbila Juan Cesares, ne znam. Ovo je iz Polaterija. Ovo je golčina, ne znam opet iz koje lige, da je li moguće. Da li tamo negdje, evo iz Brazilske. Iz Brazilske lige, to sad znam, sad klub, vidio sam da mi pozna kluba, znači Brazilska liga. A ko zna, možda i Copa America, i kup Sud Amerike, koji se dao? On je golman. Ali vidite taj golmana. Isto neka Afrika, vjerovatno, koji se dao klub tamo negdje, ne znam ja. Ali golman da dao ovakav gol, to je nevjerovatno. Ovo je možda najlepši gol. Najlepši golmana u istoriji, možda. Ma sigurno, vrate, ovo je prelep gol. I to vjerovatno u posljednje sekundama utakmice zabio golman. Idemo sad na prva 4. Jerome Boateng, to je Kevin Prince Boateng. Evo, lepo gola, Celta. To je, ja mislim, Las Palmas, Villarreal. U Villarrealu što je igralo prvi gol u prvom poluvremenu. Ovu utakmicu sam baš gledao. Ne zna se šta je lepše, da li je lepši gol ili ova asistencija. Javi Gomez, ne vidi se nešto naročito lepo, ali vidim da je odličan gol. Vidim je ga na grudi, radio makazice, golman nije se lepo spremio kako treba i ušla je u gol. Ne znam sad tačno, ovo baš ne znam. Idemo ko u top 3, se ne zadržavamo dosta u ovom klipu. Idemo ko je u top 3. Ako je to, ili ovaj bio treći, ne, u top 2. Ovo je utakmica, gledao sam ovu utakmicu Arsenal Mesut Özil protiv ekipe koja je savladala Crvenu zvezdu. Ludogorets iz Bukurešta, ja mislim, ne znam tačno da je. Ovo je lep gol, da li je ovo postigao? Jeste.
Faj Subri, odličan, ovo je stvarno odličan gol. Kakva je to lopta imala Felš. Ne znam iz koje ovo lige tačno, ali opet prelep je gol i ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da vam se svideo, nije bio nešto dugačak, evo 5 minuta, 5,5 minuta, ali svakako klip je bio dosta, smo vidjeli lepih golova. I to je bilo to za ovaj klip. U sljedećem klipu očekujte novu reakciju i mogu da vam kažem odmah koja će to da bude reakcija. Reakcija na na najbolje golmane sveta. Reakcija, pa ćemo to da vidimo koji su golmani imali velike odbrane i to je bilo to za ovaj klip. Danas se da se svideo, bio je kratak, ali ne veze. Ćao!